Ljubiša Đurović, direktor Centra za kulturu, sa mnom u studiju. Dobro jutro, pre svega. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Kažete da na pozorišnim predstavama nijedno mesto nije slobodno. Tačno, Centar za kulturu Vlada Divljan ima tu sreću da su sve pozorišne predstave koje organizujemo, evo u oktobru, na primjer, organizujemo 10 pozorišnih predstava, prepune. Tako nam je cela godina, tako nam je celo leto na kulturnom letu Palule koje smo organizovali na našoj letnjoj sceni, na Tašmajdanu i u Borči. Žargonski rečeno, uvek se tražila karta više i samo u tim događanjima koje smo organizovali od početka godine, od 8. januara kad smo organizovali veliki božićni koncert, do današnjih dana preko 450 događanja, prošlo je oko 200.000 ljudi. Onda vam je jasno koliko je to interesovanje i ja sam zahvala našim građanima i našoj publici što su nam tako verni saradnici i verni posetioci, jer na kraju krajeva mi sve to radimo zbog njih. Ljubiša, to je lepa vest. Dakle, ipak poklanjamo pažnju našoj kulturi i posećujemo što je više moguće. Pa to je naš koncept. Zapravo mi i mislimo da je naša obaveza, ako nosimo naziv Centar za kulturu, sad se zovemo Vlada Divlja, nekad se to zvao Braća Stamenković, naša obaveza i jeste da pravimo taj kulturni život interesantnim za naše građane. Ne može svako da dođe u Narodno pozorište ili u Jugoslovensko, Dramsko ili Beogradsko, sasvim svejedno, ali može da dođe u Centar za kulturu gde mi opet u saradnji sa dobrim selektorima, sa ljudima od struke, priređujemo te predstave kako za decu, svake nedelje, na primjer, u 12 sati mi imamo dečju predstavu, tako i za odrasle u večernjim terminima. Pored toga idu i bioskopske predstave, i kulturni sadržaj, i edukativni sadržaj, tako da mislim da je to naša uloga i naš zadatak i da to je baš dobar zadatak i ne smemo da izneverimo u tom smislu, jer na kraju krajeva ta duhovna nadgradnja kod građana u vremenima celodnevnog rada. Kapitalizam je beskrupulozan i on traži angažovanje, poslodavac traži angažovanje da bi vam dao platu koju ste zaradili, a opet neko mora da vam obezbedi malo da skrenete pažnju danete sa tih sidih. Yes, da danete dušom, dobro ste to rekli, a ta uloga je upravo naša. Društvo nam je, odnosno država nam je poverila mogućnost da mi to uradimo, da mi budemo ti koji ćemo malo kreirati kulturni život naših građana. Odlično, sjajno. Festival dokumentarnog filma. Festival filma. Live fest je u Leskovcu skoro bio i završen. Isti nam je selektor gospodin Darko Bajić. Dobar deo tih filmova smo preneli ovde kod nas i večeras je otvaranje festivala, tako kažem, premijera, pa je mali koktel, pa opet druga premijera, 19. u 21. i tako svih 5 dana sa sjajnim filmovima, nagrađivanim filmovima. Imate tu i nosioca Arene Pulske, imate i našeg kandidata za Oscara, izglednici Dejana Zečevića. Eto prilike da mu i mi iz našeg centra poželimo uspeh na tom svetskom festivalu, da tako kažem, dobrog filma. Znam da mu nije lako jer tamo uglavnom pobeđuje visokobudžetni filmovi koji se protažiraju, ali je važno biti u ligi gde su najbolji. Tako da mislim da je to lepo priznanje i za Dejana i za našu kinematografiju. A onda u šali ja rekoh pre neki dan Darku Bajiću, ovo je jedan svojevrstan omaž kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca. I su na programu su filmovi slovenačkih režisera, hrvatskih i naravno srpskih režisera. Svi su tu kao nekada. Da, svi su tu kao nekada, dobro ste rekli. I zaista jedna serija izvanrednih filmova od Komis Sansa i izglednika koji su već večeras, pa u subotu je Lada Kamenski i Nigde, pa u nedelju je Slovenija, Australija, sutra ceo svet. Onda imamo isto u nedelju Ne gledaj mi u pijat, to je sjajan film Hrvatske Hane Jušić. Onda imamo ponedeljak Sve najbolje i u 21 Ivana, to je jedan vrlo dobar film, meni se svidio kad sam ga odgledao. I utorak imamo Osnove ubijanja i Imena Višnje. Sve su to mladi, talentovani, dobri režiseri koji su se već i na prvom koraku svog delovanja filmskog pokazali i dokazali, jer skoro da nema filma, nema filma koji nije dobio neku nagradu na festivalima gde je učestvovao. I sama ta činjenica onda vam dovoljno jasno govori koliko je to dobar izbor Darko napravio, a opet imamo, ajde da tako kažem, pošto su distributeri uvek zainteresovani za zaradu, cene karata, postigli smo dogovor sa njima, su zaista simbolične, 250 dinara,
Ako vam kažem da je to manje od paklice cigareta, onda vam je jasno koliko možete zdravlju svom da pomognete da se odreknete jedne paklice cigareta i da obezbedite sebi jednu duhovnu nadgradnju i doživljaj. Kristalno nam je jasno. I poziv za sve. U šali sam jutros rekao i mojim saradnicima, pa to je kao flaša piva kad odete u neku diskoteku ili nešto, ili paklica cigarete. A izbor je opet mnogo struko dobar. Ovamo štedite zdravlje, čuvate zdravlje, imate duhovnu neku satisfakciju, a ako pušite i pijete, onda i zdravlje strada, a Boga mi i džep strada. Onda novčanik je sve tanji i tanji. Tako da, to su otprilike neke naša događanja u oktobru mesecu. Slavimo 65 godina našeg centra. To je zaista značajan datum za nas, značajan zato što je u svih tih 65 godina Centar za kulturu Lada Divljan bio mesto gde se okupljalo kulturni poslenici. Ako vam kažem da su na nekadašnjoj olimpijadi kulture rađali se muzičke vrednosti, književne vrednosti, glumačke vrednosti, onda vam je jasno ako su tu ponikli, evo i dan danas nam je Cveli i Bajage instruktori tu, pa su. Ako imate u vidu da je 60. neke godine, 4. 5. Zoran Mišević svoje siluete formirao u tom prostoru, na tom mestu gde je naš centar, u tim prostorima, onda je jasno da je tradicija koju moramo ispoštovati, a i koju mi sadašnji ne smemo izneveriti. Tako da ja pozivam zaista publiku da dođe, da odgleda ove filmove, da odgleda ove pozorišne predstave. Pozorišne predstave su besplatne, i to da kažem. Koncept koji je uspostavljen u zajednici sa opštinom, gradskom opštinom Palilula, daje izuzetne rezultate, već rekoh, i karte su za pozorišne predstave. I dečije i večernje besplatne, samo se moraju preuzeti, moraju se uzeti iz bezbednostnih razloga, ne puštamo više nego što ima mesta unutra, ali zato svi mogu da odgledaju. Ako ne stignu da uzmu kartu za ovu današnju predstavu, stiće za sutrašnju i svako će imati šansu da bude. Na kraju to su i pokazali, rekoh vam već, sa tolikim posetama i tolikim dolaskom. Malo pre ste spomenuli, pa moram to Ljubiša da vas pitam, za niskobudžetne filmove. Da li mislite da baš naprotiv ne mora da znači, ako je dosta novca uloženo u neki film, da će on samim tim i biti kvaliteta? Nego baš naprotiv se dešavalo i kroz istoriju da niskobudžetni filmovi ostvare neverovatan uspeh? Sigurno, u pravu ste, u potpunost. Niskobudžetnih filmova koji su tri puta umetnički vredniji nego visokobudžetni filmovi. Ali kod visokobudžetnih filmova, oni koji su uložili svoje pare, oni hoće na svaki način da vrate pare, i onda su beskrupulozni u utakmici protiv tih, da tako kažem, malih niskobudžetnih filmova. Za neke kinematografije nije važno kakav je film, važno je da je on ostvario svoju primarnu ulogu, a primarna uloga da zarade dobre pare. U današnjem svetu, gde se sve gleda kroz prizmu novca i bogatstva, onda je to osnovna stvar. A vi opet imate sjajnih filmova, nisko budžeti, kad setimo nekih iranskih, nekih indijskih, nekih pakistanskih filmova koje smo ne tako davno gledali na našem festu, onda vam je jasno koliko te manje pod nasibim kinematografije mogu da daju vrhunske filmove. I bolje nego ti visokobudžetski. E sad, ta blještavost, taj glamur koji nude visokobudžetski filmovi, to je jedna dobra taktika, dobar način da se prevari oko gledaoca, pa da se zatrčimo, da vidimo šta je, a u suštini poruka filma nikakva, a propuštamo vrednosti zaista vrhunske. Zaista vrhunske filmove. Vi ste rekli, Ljubiša, koliko sam ja zapamtila, ovaj film Ivan, je li tako? Da. Da je on dobar. To je da se vama svidio. Jedna lepa, meni se svidio. Meni se svidio i Izgrednici, i Komisans, i Ivan, jedna lepa priča, drama jedne žene, njenog života. To zaista treba odgledati. Ja inače volim te socijalne drame, nekako mi pružaju mogućnost da napravim paralele životne u odnosu na naše vreme i na neko prošlo i neko buduće vreme, tako da mislim da to zaista treba raditi sa ženi koja je živjela svoj život s jednim ili dva partnera, a opet nosila sve na svojim plećima i na svojim, ajde tako kažem, nejakim plećima, obzirom da se našla u situaciji da bude sama. Mislim da takve stvari šalju vrlo, vrlo dobru poruku i našim gledaocima, i sam verovatno i scenarista, pisac i režiser su hteli da to pokažu kroz taj film. Mislim da je to Janez Burger baš dobro režirao i napravio, da tako kažem, pitko za gledanje.
I prosto mislite da takvi filmovi utiču, eto, rekli ste te socijalne teme, baš i utiču na nas, je li tako? Eto, utiču možemo... na nas da otvorimo neke vidike sebi, da neke vidike ispravimo, a da opet vidimo šta se može u životu desiti. Da. Šta nas čeka sutra kroz život ili kakve prepreke sve moramo da prođemo da bi zaštitili neki svoj lični identitet. A sami znate, bez identiteta nema ni ličnosti. Bez kulturnog identiteta nema ni nacionalnog identiteta. I zato ja mislim da je naša uloga mnogo važna u podizanju nacionalnog identiteta svih nas. Slažem se i hvala vam što nam pomažete. Što i dalje hvala višete. I vama što vodite računa o nama. Uvek. Hvala i dođite u Centar za kulturu Vlada Divljan. Hoćemo nećete se pokajati. Da ne pričam već dalje da ćemo imati uskoro i novu bioskopsku salu, drugu. Bićemo jedan od retkih centara koji će imati dve sale bioskopske. Biće mogućnost da naručite film koji hoćete da gledate sa svojim društvom odabranim, da ih dovedete, pa da ne vodite u kafić da proslavite rođendan, nego ponekad dovedete i kod nas, a mi ćemo vas ponuditi nečim lepim, ne samo pivom, nego još nečim što može da bude i lepše od piva. Dakle, Već večeras krećemo. Krećemo. Odlično. Hvala vam još jednom. Hvala i vam. Jutarnji program, druge teme,